Hoću da zaokružimo, opština iz godine u godinu sve više čini za prirodni ambijent, mada to u principu u zakonu o lokalnoj samoupravi nastoji kao obaveza. Ali, evo, povećali ste fond za poljoprivredu, pre neki dan potpisali sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. Šta još od tih detalja možete mi kažete? U zakonu o lokalnoj samoupravi piše da se lokalna samouprava ima zakonske osnove za razvoj lokalne ekonomije. Ali to ne znači da mi subvencionišemo ili dajemo pare nekim preduzećima. Dakle, ja to se mislim, slušali smo razne gluposti. Da. Dajte pare, ne znam, nekom preduzeću umjesto da je propalo. Ja pitam na osnovu čega da dam pare. Dajte pare. Ako to preduzeće ponovo propadne, čije smo mi pare dali, koji je zakonski osnov. Dakle, opština brine o ambijentu, dakle, uređenju infrastrukture, podizanju kvaliteta života, poboljšanju tih administrativnih procedura. Mi nismo džabe dobili nekoliko puta i nekoliko puta prošli kroz kontrolu i ponovo pozitivno ocenjeni da smo opština sa pozitivnim poslovnim okruženjem, sa uređenim procedurama, sa opština koja je na nivou čitave Srbije uz Rumu i sad je dobila još neki grad prepoznata u regionu, Hrvatska, Bosna, Makedonija, sad ulazi u to i Crna Gora, prepoznati po slobodnoj zoni. Mi smo puno para uložili na proširenje industrijske zone. Evo, uskoro ćemo obići tamo dve fabrike, jedna je D Company koja je završena, da vidimo šta su tamo uradili, da im predamo upotrebnu dozvolu. Izuzetno uspešna fabrika. Da ne pričamo o Tigar Tiresu i o svakodnevnim razgovorima sa ljudima iz Tigar Tiresa. Evo, pre 2-3 dana upravo smo razgovarali o toj saobraćajnici 1, o raznim drugim problemima koji treba da se dovrše da bi oni dobili upotrebnu dozvolu i uknjižili objekte novoizgrađene, o otvaranju valjare koja se najavljuje i tako dalje, tako dalje. Sa druge strane, saradnja sa koridorom, pre neki dan smo bili u ministarstvu da vidimo, i tu smo se uključivali kod vas, da vidimo šta sa deponijom, šta sa pozemištem, šta sa alternativnim putem, ja postavljam pitanje šta sa gasovodom i tako dalje, tako dalje. Dakle, mnogi su poslovi na nivou lokalne samouprave koji su vezane za ekonomiju, da ne pominjemo HELP ili da ga baš pominjemo. Evo, danas u 13 časova imamo još jedan sastanak sa HELP-om da vidimo šta i kako dalje, gde je već 500 ljudi koristilo te subvencije od 2 do 2.500 eura, gde smo podržali kooperative, kao što je kooperativa za proizvodnju peglanih kobasica, kao što je udruženje građana koji se bave reciklažom, pa vidite ove ljude, Rome, koji voze tricikle, koji imaju prese i tako dalje. Sve je to na nivou podizanja nekih lokalnih ekonomija. I najbolje je kad ljudi imaju privatno preduzeće, malo gazdinstvo gde rade za sebe. Da li razmišljate još možda o nekim olakšicama kada je u pitanju investiranje u neku firmu, u razvoj? Evo, razmišljam i vi ponekad imate sreću da ja, iako kažem da ne volim najave ili neke događanje u najavi, kažem nešto ekskluzivno. Ajde. Pa evo, mi smo, razmišljamo da postanemo najinteresantnija opština po uslovima za razvoj IT sektora. Pošto se mnogo mladih bave tim sektorom, pošto ima i tih takozvanih freelancera koji rade samostalno, ima i već i malih firmi koji programiraju i to možda će delovati čudno ljudima, ali mi imamo u Pirotu firme koje programski rade za Amerikance, za Engleze. Evo, dobio sam juče prekjuče podatak od jedne firme koja uređuje prodaju karata londonskom podružju, verovali ili ne. I pošto ja to vidim da postoji taj prikriveni sloj ljudi koji se time bave, rešili smo da formiramo komisiju koja će razmisliti o tome kako da Pirot učinimo najatraktivnijom opštinom za razvoj IT sektora u Srbiji. Uzeli smo dvoje ljudi iz prakse, uzeli smo direktora IT sektora iz Tigar Tiresa, uzeli smo pravnika i profesora tehničke škole i ta komisija će u narednom periodu nama reći šta možemo mi kao opština da učinimo za razvoj tog sektora, jer su to moderne tehnologije, dobra je zarada, možete da radite od kuće, transfer znanja, pospešujete ljude da ne odlaze ni u Niš, Beograd, ni u inostranstvo, nego da rade odavde i ja sam siguran da ćemo mi to uradite. Evo, to vam je najava, ja mislim da ćemo o tome posebno pričati, a mi smo kao lokalna samouprava spremni mnogo toga da pomognemo tom sektoru. E, vidite, sad dajete šlagvort za ono što hoću da definišem kada ste vi kao ličnost u pitanju, ali i kada je u pitanju i kompletan razvoj Pirota. Ovo što ste sada rekli, to je pogledavanje u budućnost. U životu je jako bitno ko se prvi seti.
ko prvi krene... Tako je, prekrenut ću vas. Ali to će, evo vidite sad, kad vi to budete objavili, krenut će to da koriste mnogi u svojim predizbornim aktivnostima. Sećate se izbornog ciklusa 2008-2012. Kad sam ja rekao da će svi na narednim izborima raditi bazen. Pa su svi počeli da pričaju o bazenu, a kad su videli da zbog promene izbora to ide malo traljavije i sporije nego što je bilo, onda su svi počeli da kritikuju. A onda sad svima su usta zatvorena kad vidite hiljade ljudi, hiljadu kupača, hiljadu dece na bazenu. Tako će biti sa mnogim stvarima koje su u najavi dobre, ali treba da verujete da li neko može da ih ostvari ili ne. Ja u svoje ciljeve čvrsto verujem i uporan sam, i evo pokazalo se iz 12-13 godina da ih ostvarujem. Dobro, neko može da pokuša da kopira ideju. Međutim, filozofiju, način razmišljanja, način rešavanja problema, pogledavanje u budućnost, to ne mogu da vam uzmu. Ne mogu da vam uzmu to što imate dobru poziciju, recimo na bilo kakvom skupu na najvišem nivou, što ste član upravnog odbora naroda, stalne konferencije i grada. Ali to se gradi. Tako je. Tako da sve to na neki način... Nekome to izgleda lako, pojavite se u nekom okruženju i uvažili ste, to nije tačno. Ajde, razgovarajte samo. To se gradi iz godine u godinu, to se prenosi sa usta na usta, dakle, kada sa nekom, ovako, dakle, kada razgovarate i kada uradite neku dobru stvar sa nekim investitorom, onda on priča dobro o vam, pa taj treći čuje i kaže, čuo sam, došao sam, želim da pitam, da pričam. Nisam slučajno ovo rekao, jer sve ukupno, sve to rezultiralo je, i ja to stalno ponavljam, jer mi je drago kao Piroćancu, odavde sam iznikao, da tako kažem, da smo postali mali veliki grad, ali sve to nije slučajno. Ova kompletna priča o kojoj govorite, u stvari, je step on step, korak po korak dovela do ovde. Tako je, ja sam vam u prošlom intervju rekao, malo ljudi u Pirotu je bilo, malo ih je sada i malo će ih biti u budućnosti, ko može da prebaci preko Sićevačke klisure. A takvi ljudi su potrebni gradu. I ti koji prebacuju Sićevačku klisuru, stižu do Beograda, treba da budu podržani od šire lokalne zajednice, da upotrebim taj izraz.